Nađi, dečko je sam dobio u gradu. Najluđi dečko u gradu, jesi tako? Najjači. Najjači. Da, mora malo da bude i ludila za sve ovo. Mora malo više. Malo više. Andri Josifovski, nama rado viđen gost, arhitekt, asistent na Arhitektonskom fakultetu i ulični umetnik. Hvala ti što si tu. Hvala i vama na pozivu. Dobri duh Beograda, dobro da vas. Dobri duh Beograda. Ej, ja sam sad malo, mislim, dobro, ja sam starija od vas, deco, što bi se reklo, pa sam počela već onako emotivno na neke stvari da reagujem i ovo mi je baš izazvalo emociju, ovo što sam videla. Koja je ovo vrsta izazova? Šta se dogodilo ovo, Andrej? Ovo je izazov svih vrsta. Prvo, da, i tehnički, to što sam ja osmislio, moralo nekako da se izvede i ja sam sve njih pripremio, celu tu moju ekipu koja je bila tamo sa mnom, pripremio da možda ujutru, kada svanem, i nećemo uspeti da uradimo, jer ja jednostavno nikada to nisam radio, niti je iko ikada na svetu to radio na terenu šljake. Ali eto, uspeli smo. A izazovi, pa ne znam, mogli bismo da pričamo sad vratno celu emisiju. Mnogo toga, osim što, naravno, bio sam te emocije i mene su jako pogodile kada su krenuli da napadaju i da vređaju Novaka, što on nikako nije zaslužio, po bilo kom osnovu. Tako da bio sam revoltiran time i onda kap koja je prelila čašu je onaj čuveni crtež gde je Novak kao dvorska luda i žonglira koronom. I onda sam rešio da na crtež uzvratim crtežom sa nečim što do sad svet nije video i nastoje ovaj crtež. E, a kakva je ovo tehnika? Kako se ovo postiže? Kad si krenuo? To je šljakanje. Da, da, to je šljaka. Šljakanje terera, da. Pa zapravo vezano je sa onim što ja stalno govorim čišćenje, pročišćenje, jer šljaka terena, ja kao mali sam trenirao tenis i dugo je to bilo, 3 godine od 97. pa nadalje. Šljakanje je uvek i tokom treninga i posle jedna disciplina zapravo, gde ti moraš posle svih napora još da uzmeš da očistiš teren ili za vreme ili kazna ili šta god i onda svi oni koji su u tenisu znaju to i ja sam zapravo hteo da taj napravim, a imao sam radove već koji su za očišćenje, zapravo da očistimo teren i kao u onoj bajci, ogledalce, ogledalce, ko je najbolji na svetu. I zapravo teren kad smo izglancali, kad smo ošljakali, pokazalo se ko je najbolji, ko je novi kralj i novi jedini kralj tenisa. Novak Đoković je onaj zbog koga u Srbiji sunce izlazi. Da, vi ste sačekali, sunce se dogodilo. Sunce se, da, sunce je izašlo, ujutro se pokloni Novaku, mada je on već sinuo kao sunce s terena još dok je bio mrak. To ste videli, međutim, ovo je malo kasnije. Kada ste krenuli da radite? Negde 1, 2 ili... U 11 smo se našli, da, u izašnja teren, ali negde aktivno oko 12 smo počeli da radimo i celu noć to je ekipa, prvo član Novakovog PR tima Nebojša Mandrapa, koji je zapravo ispratio ovu celokupnu ludost i bio tu celu noć sa nama, a onda i takođe Ivan Govedarica, onda teniski klub Đukić koji su to dozvolili da tu radimo, isto njihovi ljudi i onda oni moji verni pomagači su taj medija, Nikola Žakula i Bojan Koroli, ovo što ste rekli da je fenomenalan video, oni su zaslužni za to. Nebojša Babić, maestro fotografije i naravno velikan glumišta srpskog Srđan Timarov, ali ovaj put u ulozi čistača. Bravo, bravo, ne, ono speechless, znači ostaješ bez teksta ovo sada kad vidiš, to je to, sad možemo da pređemo već na neku sledeću temu. Možemo na ovo, da je srce najvažniji organ i da na dan otkuca 100.000 puta u životu, u toku života čitavog, pa što duže traje, to je više, otkuca je 2,5 milijarde puta. Koliko puta srce otkuca kad ti vidiš ovo što smo mi videli? A rekao si da ti je drago i sad dogledaš. Pa jeste, nekako neverovatno je, to je video, pogledam ga 2-3 puta dnevno, jer moram da kažem, zadovoljan sam što sam to uradio nekako dobro. Kad imaš ideju i kad se ona ispostavi na kraju njena realizacija i celokupni efekt da se sve poklopi, tako da srce jako, to je malo za mene. To je ništa. Da, ništa, da je to informacija. Da, moj otac je kardiolog, on bi nam to bolje odgovorio, samo što ja sad stvarno ne znam na tu temu šta bih rekao, osim da... Ali verovatno osjećaš taj pik, znaš ono kad krećeš ili na skelu ili uopšte kad krećeš u novi projekat, u novo crtanje, pretpostavljam da je ovo nešto puta 2 do 3. Mislim, to je adrenalinski taj način. Meni je ceo dan adrenalin, ja bez adrenalina ne živim, mislim, ne znam kako izgleda to zapravo, onda uveče kad legnem pa se setim neke nove ideje mrtve, pa onda ustajem da zapišem ili da nacrtam. Bravo. To je jedna od tih ideja i ova nastala tokom noći. Ovo sam sanjao zapravo. Ovo si sanjao? Pa da. Da, bravo, kako snovi postaju stvarnost. Da, da. A naslov udarni u politici, loša vremena,
scena za književnost, film i muziku. I pozorište. I pozorište. I onda dođemo do nekog rešenja, jednog od 30-a koje smo predstavljali našoj publici, da u čemu je problem ako vreme loše može da bude inspiracija za nešto što je... Da, ja imam ovaj... Često biva. Ja se sećam, evo daću samo jedno malo poređenje pa nastavite. Izvinjavam se, sećam se te neke jazz ekipe, Basila i Berklija i nekako smo mu se radovali svaki put kad dođe u Beograd i onda smo to vreme tih ludih 90-ih je bio neverovatan broj u svim tim problemima, neverovatan broj mesta gde je mogao da se sluša jazz, na primer. Tako da ponekad kriza može da iznedri i kvalitet i evo sad ćemo malo kasnije pričati sa glumcem Milošem Đorđevićem opasna ekipa sa Dudom Glid i evo čućete kasnije sve koje još pripremaju, bez obzira na sve ovo na izvesnost, pripremaju pozorišni komad i evo danas su na probi. Pa pozorište je život, kao i umetnost, da. Jeste, evo ja bi se okrenuo taj džez, jedan od omiljenih pravaca, vratno moji koji volim. Završio sam nižu muzičku školu, ali nemam veze s tim, odmah pijanista, to mi je nadimak, da odmah da. Ovi kad me slušaju nastavnici iz muzičke, imam odgovornost prema njima da ovo kažem. Filip Bulatović je naš jazz pijanista, poznat je sa svojim bendom. Prošli utorak, ja mislim, nastupio na Kućici, to je bila jedna fenomenalna stvar. Ja sam uživao celu noć taj njegov bend, šta su oni radili. Tako da slažem se, a ovo samo da se okrenemo, loša vremena za književnost, film, muziku i pozorište. Pa mislim da je uopšte loše vreme za kulturu, ali opet citiram pokojnog Vladu Veličkovića, naš narod je gladan kulture, tako da sve ovo, kad se desi ovako neke stvari i kada ljudi reaguju, to je dobra stvar, što znači da to i dalje postoji, samo što jednostavno moramo malo da se strpimo i da sačekamo da dođe vreme kada će to ponovo dolaziti, kada će se kultura vratiti na mesto gde u društvu mora bude to ono prvo. Ajde da se mi strpimo dok Ivon okrene tablet ka kameri da pokaže kako izgleda opšta prepoznatljivost najboljeg glumca kog smo imali. Da ja opet emotivno reagujem i na ovo. Kako bi se uzda da se gleda u ovaj kader? Pa nikako. Nikako, ali to je... Ima, vidio sam i u Šapcu isto skoro je izašlo. Samo je drugačija stvar. Stavili su za struju, kao malu trafostanicu, zidi i tako su na sramu, mogli su pomere desno da. I to je jednostavno neko drugo vreme, vreme nekih drugih ljudi i moramo da se strpimo. A ovo, ne znam šta, mislim, čist vandalizam, dešava se, to je ulična umetnost, sad ne branim nikoga, ali rad je na ulici, naravno, Nebojša Glogovac nikako nije zaslužio nešto ovako, ali to je na čast tim ljudima koji stanu tu, pogledaju Nebojšu u oči i onda mu saspu taj kreč ili već šta je. E, ali koliko sam pročitala i ono što je takođe tužno, mislim da sam autor ovog grafita je preminuo, tako da ne postoji mogućnost da on to ponovo vrati u prvobitno stanje. Pa eto, to je još jedna stvar koja dodatno pogoršava tu situaciju. Mislim, ne znam šta da kažem, stvarno je tužno je to što se dešava u društvu. I ja se bavim tim društvenim problemima zapravo. Ili sam kao što ti se baviš politikom, ne, ja se ne bavim politikom, ja se bavim najčešće kroz moje radove društvenim problemima i pozivam na podizanje svesti, odnosno kroz te poruke koje šaljem, da jednostavno moramo razgovaramo o tome i da je to jedna mnogo bitna stvar. Da, da, mora da se priča. Ej, zbogu maestro, hvala za sve emocije koje si dao u filmovima. Primjeno slavni kompozitor, da, Ennio Morricone. Da, mislim, onako, lep život ako govorimo o tom broju godina. I toliko toga ostavljeno. I broju dela, upravo tako. Juče sam baš čitao nešto sad povodom te vesti, ne znam, 500 kompozicija, neki neverovatni brojevi, kako to svaka čast i, mislim, neka mu je večna slava. Da. Ostavio za sobom, to je važno. Da li je to cilj svakog od nas? Da nekako... Da se ostavi trag. Da se ostavi trag. Pa, mislim da taj duh, pomenuli ste u jednom trenutku, duh Beogradske ulice, zapravo taj duh je važan, jer on će kasnije da živi. Mi više nećemo biti tu u nekom trenutku. Zato je bitno raditi i sad... svako ostavlja neki svoj trag, ali imaju i oni koji ne rade ništa i onda jednostavno kako će ti živeti, oni neće živeti posle, jer njihov duh neće nigde biti. Tako da, jako je važno raditi neke stvari i biti koristan. Najviše koristan sebi, jer onda se osjećaš bolje, bar ja to tako vidim. Da, da, i mislim i ono, nema tu prevare mnogo to kada se voli, kada si tome posvećen, to donosi i rezultate i to se vidi. Eto, to je nekako dosadašnje moje iskustvo u svakoj profesiji. Da, da, da.
slažem se, slažem se. I onda je to fenjer koji negde svetli nekome, ko ulazi u profesiju, bilo da je reč o studentima sa kojima na dnevnom nivou radiš ili beograđanima koji pogledaju. E, super mi je to zanimljivo sad ti sa studentima, kako to ovaj sad izgleda s pozicijom. Na ti, dobro. Da, ja im ne dozvoljam da im persiraju zato što ne volim te, mislim, kao lažne položajne autoritete i to. I može autoritet, ali i stečeni kada ja se mojim znanjem dokažem. Upravo. Tako da, to su neke normalne stvari. Ja, mislim, ja sam strog, stvarno, sad da se ne pretvaramo ovako, ali sam pravičan. Tako je, da, jeste. I volim da radim s njima i volim te stvari. Moj fakultet, arhitektonski fakultet, je jedno fenomenalno mesto koje pruža toliko mogućnosti razvijenja. Nije samo kao jedna arhitektura. To je sve što spada pod umetnost, može da radi arhitekta i to je sjajna stvar, pogotovo u svim ovim novim tendencijama koje nam je svet doneo. Dizajna, slikarstva, fotografije i svega ostalo, kostima, scenografije i tako dalje. Ne znam kako je to njima spojeno u glavi. Pitaćemo studente kao kakav. Pa pitajte i da. Kakav je pijanista. Ne, bez veze da ja se vržam, ali verovatno je jako čudno da postoji neko ko i tako crta po zidovima, onda je formalno ocenjuje na ispitu, odnosno dežura na kolokvijumu. Jel, super ti se taj miks desi u stvari? Pa da, slučajno. Da li se stvari događaju ili se pomalo i radi na tome da se obistine? Pa sve ove stvari su se slučajno desile zapravo. Krenuo sam na crtam zato što volim. Profesori neki fenomenalni moji su me uzeli da im budem asistent i tako slučajno. Nemam tu nikog na fakultetu da me dovoljati. Da, nisi ti nikog buku za rukav. Tako je, da. Kako to biva popularno u poslednje vreme. Pa jeste, to mi je mnogo važno zato što onda imam zapravo odgovornost prema njima, a opet nisam dužan nikome i sve jako lepo. Ovo inače što gledamo je ono što ja smatram svojim životnim delom, a to je Runaway Festival, moja borba za kulturu, doprinos tome. Ovo je trenutno, kako bi se reklo, za bubnjevima, odnosno za sprejem Ivan Vidović Vidžar, naš poznati street art umetnik koji je poslednji radio na prošlogodišnjem četvrtom Runaway Festivalu na Bežanijskoj kosi. I nadam se da, mislim, ne da se nadam, nego i ove godine će u septembru biti bar 4 fasade oslikane i to je onda već veliki broj. Ovo je Bežanijska kosa, muzej na otvorenom. Prošlogodišnja je bila... Moje omiljene boje. Da, ovo je kampanja Srce na hejt i jedna fenomenalna kampanja koja pomaže. Dajte drugima ljubav jer zbog toga hejtuju, to je ono što im nedostaje. I onda smo uspeli da realizujemo taj projekat. Prvi projekat koji je imao nekog sponzora do tada je bilo sve moje lično angažovanje, vreme, novac. Međutim, sad ta svest se sve više i više, hvala vam novom vremenu, što više pričamo, to se više svest podiže o važnosti ulične umetnosti. Evo i reakcije i dece i prolaznika. Evo vidimo klinci kako primećuju. Što jeste bila... Da se nešto dešava u njihovom kraju. Što jeste bila jedna sjajna stvar i onda... Vidjet ćemo sad u kom će smeru otići, ja to nikada neću odustati, ja vidite već ovde sad 3 fasade iz vazduha koje su tu slučajno pored druge. Ima 7 tako velikih fasada po više od 200 metara kvadratnih i to je moj urban distrikt, moje životno delo, pa nastavit ću u tome da svi ljudi iz Srbije, pre svega koji se bave tim, imaju svoje mesto i onda kad prošetate vidite dela svi. Kao ste ušli u muzej, ne morate platiti kartu, a onda i ljudi sa strane, bio je Farid Rueda, jedan od najpoznatijih meksičkih umetnika prošle godine i tako. I to gledat ćemo 5. put u septembru, nišćega, a dođo smo do jubileja. Pa ja sam se nadao prvi put kao, ok, ove godine ću sve ja sam, imam te neke dobrotvore, pomognu mi oko boja, štampi i tako dalje. Ovo i kao sledeće godine će biti lakše, grad će da prepozna, neko će da prepozna institucije kulture, na to mislim. I onda dođe sledeće godine i onda opet ništa. I onda dođe opet sledeća godina, treća i opet ništa. I tako, evo sad u 5. godini smo i opet ništa, osim nekih dobrotvora. Evo, prošle godine je bilo to jedno sponzorstvo i to je to. Ništa se nije desilo, a to ima potencijal jednog egzita samo u svetu umetnosti, odnosno ulične umetnosti. Ako pogledamo malo u svetu šta se dešava, onda bi bilo jasno. Pogotovo što se meni strani umetnici javljaju da dođu sami tu, žele da dođu u Beograd, crtaju, a taj potencijal je neiskorišćen. Vrlo često oni vide bolje no mi sami. Ideju na arhitekturu, da, jednog određenog perioda kada je stara Jugoslavija u pitanju, mislim, onako vrlo impozantnim
i značajnim ustanovama kulture svuda u svetu i u Njujorku takođe bila jedna izložba koja je bila posvećena Novom Beogradu i svim onako kapitalnim i velikim zdanjima. Bila je baš izložba u MoMA-i, to je samo, ne znam, prošle ili pretprošle godine, ali da. E pa MoMA, tačno, da, jeste. Od uvek je slično kako smo sad konstatovali, ovde nikada nije bilo dovoljno para ni dovoljno razumevanja. Ovo je naslov ili antrafin pod naslov teksta koji nosi naslov Ne bih prihvatio mesto ministra kulture. Evo, to najbolje može da kaže. I sad, ako neko poznaje našu fenomenologiju, mentalitet, to kako i šta živimo, kakvi smo, je li nam bolje ili gore u odnosu na to kakvi smo, onda je ovo zaključak. Pod kojim uslovima biste vi prihvatili da budete ministar kulture, u stvari da idemo na ti, da ne bude promene žanra na pola? To, evo ovako, prvo, ne postoji novac niti bilo šta da bi ja ušao u politiku ili se bavio time ili sličnim stvarima. Ako pričamo o mestu ministra kulture, nažalost, sad i to je isto neka vrsta politike. Znači, sloboda ili ništa? Tako je. Jedina stvar da kada bih dobio neku priliku da menjam nešto, morao bih da imam potpunu autonomiju, znači da ne postoji ništa, moraš samo ovo ili samo ovo, ne ništa. I ceo tim mojih ljudi, da li je to 20, 30, 50, 100, svi ovi ljudi koji se bore i za Savski kej, i za sve ove akcije, neke dobri duh grada, sve što postoji, sve najbolje iz Beograda, najbolji ljudi, oni bi morali da budu u mom timu. Zapravo da budu tvoj kabinet. Pa ako se to tako zove. Ali opet sad da ušli smo u politiku, a ne razmišljam uopšte nikada, jer izgubio bi silnu energiju na to. Ali kažem, ako nekako mogu da pomognem, onda bi to morao da bude ceo tim ljudi i moralo bi da se dešavaju stvarno. Svako bi morao da bude odgovoran za to što radi. Meni bi odgovarao, to bi bilo najteže. E, moram da te pitam, šta je ovo sa reke? Ovo je sad most, je li tako? Da, ovo je most. Sad ću da idem u zatvor. Me čeka dole ovaj stani patrol. Sad ćemo da vidimo. Ovo je plivač, isto jedan rad posvećen tom mom buntu, borbi za umetnost i kulturu. Zove se Plivanje za umetnost i kulturu i to je plivač, autoportret svih onih koji se osjećaju tako. On pliva uzvodno jer mu je teško i praktično stoji u mestu. Nalazi se na pilonu Ostružničkog mosta, tu je nastao serija radova, sa druge strane je ronilac koji takođe ima diseljku i voda mu ne može ništa ako se podigne nivo vode ili spusti i on svakako diše, tako da nastavlja u toj borbi. Ima kiseonika, a posljednji rad je tu bio ruka spasa, jedna smežurana ruka koja viri iz vode i hvata taj tračak svetlosti koji obasjava i čeka da neko da... Hvala. Ovo je Spasoje Gutović, inače moj veliki prijatelj koji me prati u svim ovim akcijama, je momak što je izbalansira iz čamca. Da, a ovaj drugi koji se ne vidi tu iz kadra, Ivan Mitić, isto njih dvojica, da nije njih ne bi nastalo sve ovo i policija mora zakucati na njihova vrata. E, pa lepo sada. To da nije sve politika, da ima nečeg i u građanskom odnosu prema našoj stvarnosti je najbolja vest, čini se, kojom smo počeli ovu nedelju, a to je da možemo ponovo u 28. vratila se i povezuje ponovo dve trase grada od Zvezdare do Trga možemo njom. Koliko je to važno da bez politike, bez onoga na šta skrećemo pažnju, time što osjećamo potrebu da ne menjamo Beograd više no što bismo? Evo ovako, obradovalo me to, vidio sam Filip Vukša je objavio pre neki dan i čitao sam o tome, da. Tako da mnogo me obradovalo što su se građani izborili za svoj grad i vratili nešto što im je zaista potrebno. Uvijek se nekako kao građani su ovo, građani su ono kao, a nameće se zapravo šta su građani hteli, pa ne, ovo su hteli i sada mi je drago da vidim da su uspeli u toj borbi. Eto, to je jedna poruka da nikada ne treba odustati zapravo od toga i jako lepa vest. Znači nije kad je teško Đoković, nego kad je teško građani, je li to? Da, ali zapravo, mogu ja da da. Ali je zapravo kad je teško Đoković. Ovo je jedan veliki čovjek, ja zaista jako cenim lik i delo. Jeste imali priliku da se upoznate? To je sad glavno pitanje. Ja zapravo, Novak mi je pisao i ja sam se oduševio. Pisala mi je Jelena juče. I to je jako divno. Oni što rade kao porodica, ja sam rekao, najmanje je uradio u tenisu, ako mene pitate, sve ostalo je mnogo značajnije i ne samo za Srbiju i region, nego za ceo svet.
humanista, dobrotvor, pobednik, ne znam, eto, šta god da stavimo, ambasador, to je Đoković i zaista hvala, evo, ja ako mogu ime nekog mladog Beograda, hvala za sve to i zaista moramo svi da stanemo u odbranu jer mislim da je važno i jedva čekam da se vrati na teren i da krenem ponovo da ih sve... Mogu kažem razbija, jel tako? Možeš da kažeš razbija, možeš da kažeš razbija. Šta su tvoji, šta, kako planiraš, vidimo sad, ovde su te, naravno, jesu bombastične i realne i ne znamo više ni mi sami s čime smo se uhvatili u koštac, stičem utisak da ne znamo ništa o virusu na kraju čitave ove priče. Kako živiš sa tim? Okej. Pa evo, maska je obvezna. Naravno. Ne znam šta da vam kažem, pošto znam da trenutno od svemu što sam pročito, znam da o virusu ne znamo ništa. I to je malo problem, malo mi se to i ne dopada, ali živim u skladu s tim. Ali možemo ovako negde... Na uvac? Aha. Možemo. Evo, ovo je u jednom trenutku kad sam shvatio, moje devojke i moji najbolji prijatelji, kada sam shvatio da zapravo obilazim svet, to je nešto što želim, moja misija da vidim kako izgleda taj svet, da bi znao da je ovo ipak najljepše mesto pod nebom i bili smo da obiđemo uvac, to je bilo prošle godine, a onda smo i ove godine krenuli sad, ne znam, Đavolja Varoš je sledeća, bili smo na Golubcu skoro, tako dalje, Srbija obiluje lepo. Potama i krivo mi je što su ti svi potencijali, moram reći, neiskorišćeni. Jer ovo je da postoji bilo gde u svetu nešto ovako, ne možete ni da zamislite kako bi to izgledalo i koliko bi bilo iskomercijalizovano. Naravno, treba sad voditi računa i o tome. Napraviti pravu meru u tome. Tako je, ali je zapravo ovde i dalje neiskorišćeno u dovoljnoj meri. Možda nas korona, možda to bude jedna od njenih boljih strana, to da ćemo upoznati zemlju u kojoj živimo bez da se upoznajemo sa teritorijama koje se odnose na preskakanje naše granice i onda ćemo valjda više uživati u onome što donosi budućnost. Svakako da, ako nismo do sada, ovo je onda prava stvar da se korona iskoristi u nekom dobrom. Nisu me platili da reklamiramo iz turističke organizacije, nego ovo je ono čisto na duši. Ne, to je tvoja lična dama. Šta ima lepše od pokreta, odnosno mogućnosti da krenete nekuda, pa eto i po svojoj zemlji, a onda naravno i u svetu, i to nekako se podrazumeva, to jeste u habitusu svakog mladog bića, a ti to jesi. Puno ti hvala što si ovoga jutra bio naš gost, bilo nam je veliko zadovoljstvo. Hvala ti na ovim divnim kadrovima koji smo imali priliku da pustimo gledalcima Studija B. Pozdravi studente, budi dalje strog i pravičan. I uživaj na svojim visinama. Hvala vam puno na pozivu, uvek mi je lepo dođem. Ovo je sad, pogotovo sad kada ste obe tu i onda je... Zadovoljstvo je naše, stvarno. Hvala Ivon, hvala Andri. Hvala tebi, Jovana. Jovana je pričala o studentima, mislim, koje su se to lepe stvari dogodile, 28. se vratila. Da, ali evo i studenti, nema protesta, Šarčević i studenti se dogovorili, pa ajmo posle odjevne špice za predstavljanje da pogledamo tu priču.